da se zahvalim onih poslodavaca Srbije što je 5 gradova, kako je naložio projekat, izabrala da jedan od njih bude Subotica, da se zahvalim gospodinom članom gradskog veća da se mi dobro privrede Nebojši Daragošu, što je podržao ovaj naš okrugli sto danas. I takođe želim da se zahvalim načelniku Severnobačkog okruga, gospodinu Vučkoviću, koji je dao podršku udruženju od samog početka pa i do dana danas. Ova tema je interesantna za sve nas, postoji problem i kod strane poslodavaca, postoji problem i kod strane mladih. Nadam se da ćemo danas učestvovati u živoj diskusiji svi, da pokušamo da ukažemo na te probleme vezane za tu oblast. I zahvaljujem se što uključujete lokalnu samoupravu u nešto što je veoma, veoma važno. Jer jedan od zadataka lokalne samouprave jeste stvaranje prirodnog ambijenta, to je ono što vam piše u zakonu lokalne samouprave. Da ste to uradili, vi morate imati dobru komunikaciju i sa preduzetnicima, i sa privrednim društvima, i sa udruženjima. Naravno, i sa školama, koje produkuju kadrove koji treba kasnije da rade u tim privrednim društvima. Tako da sama ova tema i otvaranje ove teme i regulisanje ove materije koje je veoma važno da se reguliše, da bude do kraja transparentno i otvoreno, mislim da je nešto o čemu treba pričati. Posebno uzevši u obzir da dosta domaćih preduzetnika uzima na stručnu praksu učenike iz srednjih škola, sve veći broj stranih investitora u našoj prirodnoj zoni takođe učestvuje u tome i uzima iz srednjih stručnih škola stručnu praksu, to jest učenike na stručnu praksu, smatram da je ovu oblast potrebno jasno definisati. Tako da nadam se da će ovo biti jedan dobar okrugli sto za početak saradnje. Hvala. Cilj našeg okupljanja ovde jeste da predstavimo jedan značajan projekat koji je realizirao Nebojša Daragoša Srbije. Polazeći od toga da postoji veliki disbalans između znanja koje mladi poseduju iz tehnološkog formalnog obrazovanja i znanja koje su potrebna poslodavcima, on je poslodavaca Srbije u proteklom periodu realizovala više različitih istraživanja koje su prvi plan izbacila nedostatak praktičnih znanja kod mladih kada je u pitanju njihovo zapošljavanje. Iz tog razloga mi smo se ovde okupili prosto da ukažemo na vrlo značajnu činjenicu, odnosno na vrlo značajnu i bitnu informaciju ne samo za poslodavce nego i za mlade. A ona se pre svega odnosi na to da je izuzetno neophodno podstaći sve one poslodavce koji već organizuju praksu u kompanijama i to jeste cilj ovog našeg dešavanja ovde, ali pored toga nam je izuzetno značajno da uključimo i sve one poslodavce koji zapravo do sada nisu davali takvu mogućnost mladima. Jedna od ideja takođe nam je da razgovaramo i sa mladima i da im ukažemo koliko je značajno da još tokom formalnog obrazovanja steknu neka praktična znanja koja će im omogućiti lakše zapošljavanje u budućem periodu. Paralelno sa tim, mi smo uradili vodič za stručnu praksu i moja koleginica Aleksandra Kovačević će vam ga ukratko predstaviti. Ono što bi voljeli da istaknemo jeste da Unija poslodavaca Srbije, da bi dala podršku prosto svim poslodavcima, na sajtu otvorila berzu praksi gde svaki poslodavac, bez obzira da li je naš član ili nije, može potpuno besplatno da oglasi pozicije za prakse. I berzu praksi mi promovišemo i na našoj stranici na Facebooku Praksa moja šansa. Dakle, napravili smo jedan veoma koristan nalet svim poslodavcima kako da organizuju praksu. Znači, javilo se mnogo pitanja prilikom pisanja ugovora, koji ugovor potpisati sa praktikantom, kako plaćati porezi i doprinose, koja je to minimalna osnovica na kojoj se plaćaju porezi i doprinosi, a pored toga, jedna od značajnih stvari koja je napomenuta u samom vodiču je uloga mentora. Čak 60% mladih koji su bili na praksi nisu imali mentora. Ovo nije dobro, ni za poslodavce, ni za mlade koji su bili na praksi, gde je, moramo da naznačimo da je uloga mentora izuzetno važna prilikom organizovanja praksi i sam program praksi. S obzirom da je zakon prilično nedefinisan i nedorečen kada je reč o stručnoj praksi, saradnji sa fakultetima, šta vodič savjetuje u tim slučajevima? Vodič savjetuje da se sa fakultetima i srednjim školama potpisuje ugovor, sporazum o saradnji i tako dalje. Tu postoji problem zato što prilikom potpisivanja ugovora o saradnji
pozovete, recimo kada potpisujete ugovor sa srednjom školom, morate da se pozovete na zakon o srednjem stručnom obrazovanju. Ali već 3 godine, kada je zakon stupio na snagu, ministar obrazovanja nije doneo pravilnik kojim se uređuje pod kojim uslovima će se praksa sprovesti. To je jedan od ključnih problema i zaista moramo da definišemo osnovni kriterijum za sprovođenje praksi u